Dragi gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Besmrtnost i stvaralaštvo sa Milom Malečković, jedinu emisiju na televiziji u Srbiji koja na dosledan psihološki način objašnjava uzroke i posljedice pojava oko nas i u nama. Mi se ne bavimo trenutkom, mi se ne bavimo partijskim temama, mi smo emisija za večnost. I jednog dana kad nas ne bude bilo, ove će emisije uvek moći da se gledaju kao da su snimane baš tog trenutka. Naravno, vremena ni nema. Ono što ćemo večeras govoriti vezano je za shvatanje, drevno shvatanje ljudskog duha i tela, koje je u antici bilo nešto sasvim posebno, gde je veza Boga i čoveka preko heroja ostvarivana na taj način da su duh i telo čoveka gledani kao podvižništvo. Šta se dogodilo tog drevnog vremena kada je heroj koji je bio prenosilac Božjih poruka čoveku uzdizao ljudsko telo i duh u jednom moralnom, kreativnom, stvaračkom smislu? Šta se dogodilo od toga vremena do danas kada su ljudi samo pacovi koji trče u laverintu gde im se zada zadatak, nagrada i kazna i gde očekuju ili dobar rezultat ili elektrošok? O tome ćemo govoriti sa čovjekom koji je veliki stvaralac, jedan od najhrabrijih umova i svetsko ime, dakle srpsko i svetsko ime, a koji je možda učestvovao u raznim emisijama, ali nije dovoljno govorio o sebi, o sopstvenoj psihologiji i o svom psihološkom pogledu na svet. Dobroveče, Duci. Dobroveče, Milan. Ja ovako panoramski krećem. Sad čim tebe pogledam, odmah se i ja opuštam od ovih mojih uvoda. Kaži, kako se ovdje osjećaš? Pa mislim da sam dobro došao, pa se osjećam dobro. Dobro, dobro došao jesi. I ne samo u moje ime, nego u ime svih koji su me i molili da te zovem. Eto, drago mi je, Milan. Duci, da li je ovo što sam ja rekla, ovaj pad čoveko Boga do jedne životinje koja trči, koje je samo, gdje je samo važan uslovni refleks, nagrada, kazna, upotreba, zloupotreba, o čemu ćemo mi danas pričati. Da li je to uvod u ludilo kako nosi naziv jedan tvoj stvaralački rad? Pa evo, Mila, bila bi možda i dobra stvar da to bude uvod u ludilo, ili ludilo je nešto što je vezano za čoveka i za tu njegovu prirodu, znači odgovor na neka psihička stanja. Mi se više ne sučeljavamo, znači, sa čovekom koji postaje životinja, već sa robotizacijom čoveka. Znači, ono što je najvažnija osobenost kapitalizma, znači, nije samo dehumanizacija čoveka, nego njegova denaturalizacija. I denaturalizacija same prirode. Znači, ono što mi sada, u čemu učestvujemo zapravo, to je stvaranje jednog tehničkog sveta, jednog monstruoznog sveta koji zapravo predstavlja vrhunac kapitalističkog razvoja, to je potrošačko društvo. I ide se na uklanjanje tog takozvanog tradicionalnog čovečanstva. Znači, sve ono što je bilo u kontekstu ljudske prirode, pa čak i u varvarizmu, ona najprimitivnije, to se sve zapravo uništava. Znači, samo prirodno biće čoveka se uništava i stvara se ta monstruozna nakaza, tako da se u sportu ta robotizacija pojavljuje u najekstremnijem obliku. I nije slučajno što sam ja prva moju knjiga koju sam objavio, Pobuna robota, 1981. godine. Znači, ja sam već tada zapravo došao do toga, pogotovo posle olimpijskih igara. Naravno, nisam u to vreme bio u stanju da napišem neke stvari koje su bitne, ali vremenom, radići u toj teorijskoj sferi, filozofskoj i tako dalje, došao sam do nekih, da kažem, uslovnog modela, znači kritičkih, i nekih koji otvaraju prostore budućnosti. Znači, ono s čim se mi danas sučeljavamo, to nije samo dehumanizacija, nego denaturalizacija čoveka. I taj antički agon koji je imao religioznu prirodu, on ne može da bude za jedan humanističko društvo izazov. To je bila paganistička religija i ona je imala u sebi taj beliciozni karakter, pogotovo što ljudi nisu bili autonomne ličnosti koje to lično dostignuće nije postojalo, nego su bili oruđe, ono što je Platon govorio, da su ljudi igračke bogove, to je ono najbolje u njima. Dakle, uopšte nema rađenje te moderne individue u to vreme, znači ona nije postojala. Ljudi su bili igračke bogove u najbukvalnijem smislu, to je bilo jedno rasističko društvo. Da ne ulazimo sad
Znači, ono može, postoje određeni impulsi koji mora da se poštuju. Mislim, i ideje, pogotovo kod sofista, koji su imali kritički odnos, znači i prema olimpijskim igrama, automatičkom agoniju, tako da. Ali je Rob mogao da se oslobodi, a danas ne može. Pa da, dobro, ali to je robovlasničko društvo bilo i to oslobađanje robova. Pa i današnje je robovlasničko. Da, jeste. Hoću da kažem samo da je ovde nešto što uništava mogućnost čoveku da bude uopšte čovek i u prirodnom smislu. On je prvo stvar, a onda veštačka stvar. Da, to je novi kvalitet. Znači, taj destruktivni moment je onaj koji dominira. I to je nepoznato u istoriji civilizacije. Znači, nepoznato i u živom svetu uopšte, znate. Znači, postoji taj obračun o kome je Kajoa pisao, ne znam, ta priroda čoveka i tako dalje, o koje je podsjećena na životinsku. Međutim, ovdje se sad radi o tome da se čovek uništava, znači, i kao humano i kao prirodno biće. I stvara se taj čovek kao mehanička zver, kao terminator, taj model terminatora. Znači, to je ono što danas praktično dominira. I on je na tekućoj traci. Kaže mi samo, pošto smo zaboravili da, u stvari ti nisi rekao, Uvod u ludilo je tvoj rad, tvoje delo. Šta si pisao? Pa dobro, Uvod u ludilo je bilo jedan odgovor na to stanje kad smo osvojili to prvenstvo sveta i tu neku moju ličnu porodičnu tragediju. Tako da je to jedna drama gdje sam ja pokušao da na filozofski način opravdam samoubistvu. Jer sam se u to vrijeme intenzivno rukovodio tom idejom i onda sam pokušao, kao i svi mladi ljudi koji su, da kažem, grubo pukli, pokušao sam da to definišem u nekom racionalnom smislu, neku mogućnost da čovjek, međutim, shvatio sam da je to jedna budalaština, da čovjek ne može da racionalizuje samoubistvo i da je to u stvari jedan, da je život taj koji čovjeka, jer to na toj sceni se pojavljao čovjek koji je štrika. To je bio Ljubo Tadić. Ja sam zamislio tada tog glumca Ljubo Tadića. I to je veliko jedna crna vuna, znači jedna veliko klupko. I on štrika i kaže jedno klot, jedno frket. Ja sa njim započinjem razgovor i on kaže, kad mu ja sad govori, naravno to svoje, on kaže, pa takvi nam i trebaju. U stvari, on je đavo, on je Mefistofel. I on kaže, nama upravo nam takvi trebaju. Ti si odličan primjer, neće da se suprotstaviš, nego si dozvoli da te matica. Kaže, nisi ti taj koji sebe ubijaš, nego tebe život ubija. I tako, mislim. Je li izvođena ta drama? Ma kako je izvođena? Mira Trajlović, kad sam bio u ateljevu, ona mi je rekla, jao, pa što niste napisali nešto iz oblasti sporta, mislim, tako da. Nisu tebi, da. Ali dobro, tebi je taj tvoj, to tvoje pisanje ti je u stvari reklo, ne smeš da izvršiš samoubistvo, nego treba da stvaraš. Pa dobro, to je bilo jedna teška psihička stanja u kome sam se našao. U stvari, sportisti, to i Sartre dobro očio, što je čovjek više pobednik i više sportist, toliko je manji čovjek u stvari. I taj moj lični život, kako sam ja išao prema vrhu, osvojili smo prvenstvo sveta, posle te olimpijske igre kad sam napustio, u stvari, ja sam potpuno bio na šizofrena ličnost. S jedne strane, sam bio javna ta ličnost, pobednik veliki, svi očekuju da budeš nasmejan, da sad ti ne možeš da se spotakniš i da padneš. A sa druge strane, ostao sam sam, živao sam ko pseto, razumeš? I onda, hoću da kažem, to je ta ograda jedna koja deli javnu ličnost od tih normalnih ljudi. Mi znamo da dolazi, psihološki dolazi do osiromašenja strašnog ličnosti kod svih ljudi koji su u javnosti. Samo je pitanje koliko je čovjek toga svestan i koliko to ipak kontroliše. Duci, ti si tada počeo da nisi digao ruku na sebe, nego si počeo da stvaraš, da pišeš, da se baviš odnosno filozofijom, da razmišljaš. Pisao sam ja i ranije. Ja sam počeo i pod uticajem Kafke i njegovog Preobražaja. Ja sam još sa 16-17 godina počeo da pišem prve eseje u podrumu. Zato se ta moja prva knjiga zove, koju sam kasnije sam objavio te eseje, Priče iz rupe. Ta rupa u stvari je podrum u Kraljevu gdje sam ja živao u roditeljskoj kući. Kasnije kad su roditelji napravili tu kuću i prve eseje sam, kažem, pisao sam pre svega pod Kafkinim uticajem i kasnije sam prestao da pišem to zato što sam osjetio da je to jedna kuknjava. Da ja zapravo treba da se angažem u životu. Da se boriš. I da čovjek, prosto sam imao potrebu, Mila, da dovedem sebe u psihičko stanje koje mi daje šansu da pišem te stvari. I onda sam počeo da preziram sebe. To je radio Dostojevski. Ne, počeo sam da preziram sebe. Znaš, to je radio Dostojevski. Znači, da ti treba da stvaraš sad neka teška mentalna stanja koja inače imaš, pa još da ih forsiraš, da bi sad mogo da otkrivaš ljudima tajnu stvaralaštva. Da otkriješ rupu u saksiji, mislim. Pa jeste, to su radili gomila tih. I onda se posle toga opije ili ide da se kocka. Tako da jednog dana, sad svećam se, stavio sam pored prozora i rekao sam sebi da je to stvarno sramote. Mislim, da sam čovjek se manipuliše, sebe manipuliše da bi mogo da dođe u situaciju da napiše neke stvari. Pa onda bolje da ništa ne radi.
I kasnije sam naravno krenuo u tu teorijsku sferu, radio sam prvo magisterij, posle doktorat prvi na pravnom, posle u Nemačkoj itd. I srećom sam, kažem, otišao u tu sferu stvaralačku, taj vic sublimacije koja stalno reče ovdje u emisiji, znači tu nesreću, nezadovoljstvo, životno, sve ostalo, ja sam nastojao sam da budem angažovan, da stvaram i eto, to je do sada ostalo. Znači ja sam jako rovit, u stvari kao i ubedljiva većina ljudi, ali ako nema tog aktivizma, onda čovjek pada u beznad, beznađa i završuje priču. Pa neko ko nije osjetljiv, emotivan i ko ne vidi problem, ne može da stvara. Samo se ti boriš sa tom tvojom rovitošću jako snažno i onda naravno ona je pobeđena. A da je nemaš, ti ne bi mogo da percipira. To je samo potisnuto, taj beznad. Ako se u nečemu slažem sa Freudom, to je njegov stav da je detinjstvo otac čoveku. I to je taj prostor, taj beznad koji se od malena otvara u detetu neminovno, pogotovo posle Drugog svjetskog rata i uopšte te tragedije koje je moja porodica imala, kao i praktično ubedljiva većina porodica. Čovjek kaže, može samo da, ne može nikada popuniti tu rupu. Može samo da zatvara prolaze ka toj rupi i da kad dođe ta stanja da pokuša na neki način, opet kažem, nekim aktivizmama, pogotovo sa međuljudskim odnosima, da to potisne. Ali ne može to da napuni. Ne može to da ukloni. To je stalno tinja. Ko neki pas, tragač koji je stalno iskežen i samo čeka trenutak kad će da vas grabi. E tako se čovjek osjeća. Da, ali pazi, tako radi i taj nagon smrti u nama. On uvijek čeka. E sad, ako dočeka, a kod kreativnih ljudi ne dočeka, ali on samo gleda da možda uskoči. Uostalom, to je priča o đavolu. Duci, zaboravim da te pitan, kakva je bila, pošto si pomenuo, kakva je bila tvoja porodica? Jesi ti iz bogate, jesi romašne, kakve porodice? Čega se sećaš u stvari? To sam htjela da te pitan. Ta moja porodica je iz raznih sredina potiču ljudi. Moj deda Janoš Dobaj je bio Mađar iz Budimpešte. On je bio mašin bravar, inače to je nekad bilo elitno zanimanje radničko. On je bio komunist, bio je crveni narednik u Mađarskoj revoluciji 1919. I on je pobegao ispred Kortijevskog terora 1920. godine i došao je u Suboticu. I u Subotici zaposlio se na železnici i upoznao je moju babu Anu, koja je bila Nemica iz Torde. I moja majka se rodila Ilonka, to je njeno kršteno ime bilo, rođena je 21. godine. I taj moj deda je bio hrabar čovjek, borben i to. Međutim, kako je promenio sredinu i verovatno je pitanje karaktera, on je počeo da pije i prokocko se. Tako da je to u stvari, ja nisam njega upoznao bio. On je umro neposredno posle Drugog svjetskog rata. Međutim, te priče moje majke koje su toliko dramatične bile, one su zapravo oživjele tog mog deda uvek bile. I onda ta priča moje majke da je išla po kafanama u Subotici da traži oca, da ga izvuče, da ne prokocka sam novac. Nisam ja žele pomenula Dostojevskog. Imala je 8-9 godina i ona je počela da radi sa 9 godina da bi izdržavala porodicu jer je deda sve prokocko bio. I ona je radila u tom frizerskom salonu u Subotici koji dan danas postoji, 12 sati dnevno kod devojčica od 9 sati. Tako da, eto, to je. I onda je ona 38. godine došla u Kraljevo, pošto je moj deda prebačen bio kao železnički radnik koji radi na lokomotivama u Kraljevo. U Kraljevo je bio veliki centar. Ovo je bio veliki centar železnički. I onda je moja majka tražila posao. Bila je zgodna devojka, vredna i tako. I došla je kod mog oca u radnju koji je imao frizerski salon. A moj otac je bio siroč. Inače, njegova majka je Sofija, baba. Ona je umrla kad sam rodio. On ima troje braće, on ima četvro braće i sestru. Troje braće je umrlo u ranoj mladosti. To je u Jugoslaviji bilo standardno. Svako drugo dete do 5 godina, svaka treća žena je umrla na porođaju. I umrla su mi ta braća. On je ostao sa svojim bratom Dimitrijem zajedno, koji je bio stariji od 4 godine. Sestra je rodila sina posle 30. godine i umrla od tuberkuloze. A otec od tog dečka, Vladimira, inače je bio Rus, ruski inženjer koji je posle revolucije pobegao, ali i posle se vratio u Sovjetski savez. Tako da je, eto, moja majka se upoznala sa ocem i vrlo kratko, pošto je otec bio već stari momak za to vreme, ima 28 godina, posle dve nedelje oni su se uzeli. I pošto u Srbiji od Beograda nadole nije postao građanski brak, već je postao samo postoje samo crkveni. Moja majka se udala u pravoslavnoj crkvi, znači za mog oca promenila ime u Jelenu. I moja baba isto, ona je prešla u pravoslavlje i vodila je mene i brata u crkvu blizu naše kuće, inače bila na pričest i tako dalje. Inače, moj otac je bio komunist predratni.
On je postao član Komunističke partije 1931. godine i bio jedan od vodećih ljudi u Kraljevu zajedno sa Vilotijevićem, ovim narodnim herojima kasnije. Pre rata u Kraljevu je bio jedan od najvećih logora za komuniste u Jugoslaviji. I onda su mog oca mučili, bili ko zver. Svaki put kad je dolazio neki političar ili ponekad mesecima su ga držali zatvorenog u tom logoru koji je bio u podrumu Privrednog suda i oko njega je bio. I najgore je bilo zimi, zatvore ih i onda kad je najveća hladnoća bilo 20 ispod nule, onda su sipali vodu na njih ujutru i moj otac se zaledi potpuno. I on je posle otišao u logor, Nemački su ga Nemci oterali, jer je Komunistička partija tražila da se ljudi bore za tu Kraljevinu Jugoslaviju. On je otišao na poziv partije da se bore za Kraljevinu Jugoslaviju i onda je bila izdaja na bugarskoj granici i prebačen u Nemačku. On je mnogo bolje prošao u nemačkom logoru nego što je pre rata u tim logorima za komuniste i ovdje u Beogradu glavnjači su ga mučili ovdje, pošto je kasnije to bio SS, to je bilo Gestapo. Mučen je kao zver bio, međutim on je bio od onih koji nikada nije progovorio. Znači, tu je bio i Koliševski, mnogi drugi su dolazili i kod njega bili, ja ne znam kako, bio neki izraz, ti ljudi koji nisu ne probijeni, nego neki izraz je bio. Strašno snažne ličnosti. I onda je to njega u stvari posle rata najviše ga koštalo. On nije teo da se posle rata okrene protiv Rusa 1948. godine. Bio upravnik Banjskog lečilišta i on je odbio da se deklariše protiv Sovjetskog saveza. Ja mislim da je to bila politička greška u principu. Znači ne protiv Sovjetskog saveza, nego je to jednostavno bilo pitanje da li treba Jugoslavija da bude samostalna. Postoji jak partizanski pokret. Imali smo veliku armiju već, hvala Rusima, odnosno Sovjetskom savezu koji je učestvovao. I ogroman broj ruskih vojnika je poginuo ovdje sovjetskih boreći se da se oslobodi naša zemlja od fašizma. Ali mi smo trebali da budemo samostalna zemlja. I onda je išao na Goli otok. Da, nije on. Trebalo je da ga streljaju, pa nisu. Ali hoću da kažem samo da mi smo razgovarali bili, ali moj otec nije bio fanatik. On je bio vrlo tolerantan čovjek. Bio jako obrazovan, odlično je govorio francuski, esperanto i ruski. Odlično igrao bridž, bio prvi šahista u Kraljevu 20 godina i tako dalje. Svirao odlično mandolinu i gitaru, Ljermontov, Majakovski, Puškin. On je pravio večer poezije, a mi smo imali kućni orkestar. Ja sam svirao prvi, brat drugi violinu, a on je svirao gitaru i svirao je ovu gitaru havajsku i mandolinu. Ja dan čuvam tu njegovu mandolinu. Znači ti si se bavio muzikom? Ja sam od 5. godine, znači meni su kupili tročetvrtinku, malu violinu, a poslije godine dana celu, a bratu su kupili jednu mnogo lepu češku violinu i ja danas imam dve violine, jednu koju sam sam kupio poslije jednu južnokorejsku Simikovu violinu, a tu što sam dobio od roditelja, tu još uvijek čuo. Duci, ti si veliki borac, sve si to obradio, kao sam kažeš, ali ne moram da kažem sublimacija, obrada, to je obrada, srpska reč. I onda si krenuo u strašnu borbu, bio si svetski prvak u stvari, ova deca te se možda ne sjećaju, ali znaju te kao legendu. Ti si simbol jedne, ajde nećemo da kažemo simbol pobjede nad Amerikom, jer američki narod je nešto drugo, a američka politika opet sasvim drugo. Ali kad se setimo onih tvojih trojki i onda kada smo bili prvaci sveta, tu si u stvari ti vodio. Da, nije bilo trojki onda. Kako se to znao? Nije bilo tada. Tad se nisu računali trojke. Ja to pamtim. Ja sam bio jedan od tih momaka koji je osvojio prvenstvo sveta i svako ima neku svoju utakmicu, tako da ja ne bi tu ni sebi izdvajao ni bilo koga drugo. Šta je tebe posle tih ogromnih uspeha? Pazi, vidiš ljudi kakvi su. Psihologija običnog slabog čovjeka je ta da čim doživi neki uspeh, narcizam mu zavrti mozak u glavi, više nema orijentir gde je, obično se izgubi u parama, u svemu, bilo je i tada toga. Šta je tebe sačuvalo zdravog, čitavog, moralno čitavog, zdravog, ko je zdravo od nas, svi smo neurotični, ali moralno čitavog, snažnog, i šta je od tebe napravilo borca protiv tog prljavog sporta, protiv te upotrebe i zloupotrebe čoveka, da kažemo protiv ribarenja ljudskih duša, evo citiram roman jedan, naziv romana, jer to je u stvari ono protiv čega si ti počeo odmah da se boriš. Ja sam imao, zahvaljujući mojim roditeljima, pre svega ocu, tu osnovu borbe protiv sveta nepravde. Ali što se tiče sporta, ja sam imao prema njemu odnos kao mlad čovjek praktično koji svi drugi koji su umeli. Recimo prema Kubertenu, ja sam bio ubeđen da je on humanist. Svi ti ljudi koji su bili u sportu, oni su idealizovani, bili su neke mitološke ličnosti. I moj otec, mi nikad nismo, on nije ni za koga navio. Ja tako nisam vaspitan, niti imao neki idoli, šta znam. Bio je u stvari za oca, ne idol, nego simbol borba za slobodu Lenin. I bio je Botvinnik koji je bio izuzetan čovjek, koji je bio doktor matematike i bio izuzetan šahista. To su dva lika, recimo, o kojima otac govorio
kad sam ja bio dete, mislim. I majka je govorila o nekim mađarskim piscima, ostalim je tu i Petefi, neki drugi ljude koji su i ošte borili za... Da, i koji su borili za slobodu i tako dalje. Hoću da kažem, taj osnov je postojao, znači, borbe protiv nepravde. Međutim, sport je bio za mene jedan drugarski izazov, tako kažem, jer sam ja otišao na Slogino igralište i upoznao jako dobre momke. To je bila porodica moja, u stvari, praktično. Ti momci i devojke koje su bile na tom Sloginom igralištu. Tako da sam ja imao potrebu da se družim. Znači, nisam ja otišao u sport da bi nekog pobeđivo. Ja nikad nisam imao taj. Otac i moj govori, odličan šahista, kaže, nije važno pobediti, nego je važno povući dobar potez. To je bio njegov princip. Sreća je, kako su govorili zen budisti, sreća je u putovanju do cilja. I onda je on, nije tu bio nikakav cilj, Mila. Ja sam jednostavno imao potrebu i bio sam prihvaćen od tih svojih starih drugova. Oni su mi, kažem, bili kao porodica, kao braći i sestre. I onda smo postizali rezultate u juniorskoj, bili smo prvaci Jugoslavije, još kad sam bio u Kraljevskoj Slogi. Ja sam već za 16 godina ušao u olimpijske nade, a sa 17 godina u prvu ekipu Jugoslavije koja je bila druga na svetu. Znači, to je bio veliki uspeh. I sad u Kraljevu napravili su tamo i teren zahvaljujući tome da bi bile organizovani ti turniri, i balkanski, i olimpijske nade i tako dalje. Znači, ja sam u mojoj glavi doprinos da Kraljevo postane deo tog sportskog projekta, da tako kažem. Imali smo uspehe, bili smo dobri momci, odlični učenici. Tako da, ja sam u tom vrednostnom horizontu u mom sportu je bio jako visoko rangiran. Sport je bila etika, čista etika. Međutim, vremenom, kad sam ja iz Kralja došao u Beograd, već kad su mi izbacili iz gimnazije, to je jedna prljava igra bila da bi ostao u Kraljevu, da bi Sloga ušla u prvu ligu, pošto ja sam bio najbolji igrač, a imali smo šanse da razigravam, da ne bi studirao u Beogradu, a nisam imao gde. Ja nisam mogu da verujem uopšte da ljudi za koje sam bio spreman, ono što se kaže, da mi ruke i noge, da su mogli takvu jednu manipulaciju da izvedu, da sa direktorom Kraljevačke gimnazije, kad sam bio na pripremama na Pelisteru za Meksičke olimpijske igre, da me izbace iz gimnazije bez prava upisa u drugu školu. A nisam imao ni jedan jedini izostanak. Tako da je to zapanjujuće bilo. I onda sam otišao u Beograd da bi privatno završio 11. beogradsku stvar, tamo je Zvezda, Dragojević, moj prijatelj koji je bio u Zvezdi, on me je doveo u Beograd bio i ja sam rekao, mene samo jedna stvar zanima, to je da završim gimnaziju i da se upišem na fakultet. I onda sam završio 11. beogradsku gimnaziju i onda sam upisao pravni fakultet bio. Eto, ministarstvo je preinačilo tu odluku Kraljevačke gimnazije da ne mogu da budem upisan redovno. I to je jedino što je to Zvezda, da tako kažem, uradila. Kada si ti shvatio da je čovek najobičnija stvar u tim igrama velikim sportskim, koji, nažalost, uopšte u Antici je to zaista bila duh i telo, vežba. Samo je trebalo samog sebe čovek da pobedi. Upravo ono što mi radimo u psihologiji. Međutim, ovde je počela trka, pacovska trka. Ma nije u Antici, Mila, ti to idealizuješ. U Antici je, evo, Pankration, imao si pravo. To je legalno bilo i ubistvo. I to bez ikakvih pravila. Čovjek koji leži dole... Ne, ali govorimo o duhu i telu. Ali ovaj olimpijski agon, on je degradiran, Mila, već sa krajem 6. veka, jer su već tada Likurg i tako dalje, oni su doneli zakone da je dobio pobednik 500 drahama, a za to je mogo da se kupi 100 volova ili 500 ovaca. Ali pazi, to što ti kažeš, to je tako, ali to je realnost. A ja govorim o mitu. Jer ti imaš, znaš zbog čega, meni je mit psihološki zanimljiv, jer je mit o heroju je zapravo podsvesna poruka da se besmrtnost mora zaslužiti. Pa jeste, Mila, ali to su heroji bili koji su bili, što je Pindar u svojim epinikima pisao, znači oni su bili izraz, odnosno od bogova postavljeni to da budu. Pa naravno, pa heroj je veza između boga i čovjeka. Besmrtnost čovjek nema, heroji su je imali, bogovi su imali po definiciji, heroji su imali samo ako je zasluže. Znači, heroj je besmrtan ako zasluže. Da, on je mogao da bude samo polu heroj i na Olimpu, na tom Olimpu bogovskom, on je bio uvek samo sluga kao čovjek. Dobro, morao je nešto da zasluži. Danas ne mora da zasluži ništa. Danas jedino treba da sluša šta mu govori, kako se to sad moderno kaže, koučer. Meni je odvratno kad čujem tu reč kouč, trener. Nemamo srpsku reč. Pa trener, kouč, misliš što? Danas samo ako sluša šta mu govore, da vidi koji je profit, da čuje dokle može njegov organizam da izdrži. Znaš na što me to podsjeća? To me podsjeća na film Konje ubijaju, zar ne? Jesi gledao taj film? Jesam. Znači, igraš dok ne padneš.
dok ne umreš. I na kraju dobijaš nagradu, ali pre nego što primiš nagradu, pucaš sebi u glavu. Mila, ima jedan jako značajan moment u savremenom kapitalizmu, znači ne u liberalnom, koji se zašao na socijalizmu. To je progresistički moment koji je izražen u Maksimi Cicius Alcius Fortius. Znači, taj progres, ne princip progresa, nego progresistički princip, jer to su kvantitativni kriterijumi u pitanju, znači, on je izuzetno značajan za razvoj kapitalističkog društva kao i takozvani socijalistički društava. To je protestantska priča, jer je bio, to je nekada bilo protestantska etika, radi, ta Luter i šta znam. A ovdje se sada radi o nečemu što probija potpuno tu sferu. I to je jedan mehanizam zapravo koji se pretvorio u uništavanju ljudi. Cicius Alcius Fortius. Znači, to je ono što je Coubertin forsirao i ošte. Zato je on svuda... To je logika tržišta. To je tržišta. Ta ideologija, znači, je nametnuta i ona je razvijela čovečanstvo u smislu razvoja tehničkog postizanja, odnos prema prirodi i tako dalje. Ali ona u svojoj biti, znači, nosila tu klicu destruktivnosti koju Marks nije uočio. Znači, on nije sledio Fourier-a, nije uočio. Znači, i odveo tu levu kritiku, što se mene tiče, na stramputicu. Znači, zato što ta klica destrukcije koju kapitalizam nosi u sebi, ona se razvija do kraja u potrošačkom društvu. I mi sad imamo jednu zver zapravo koja je mehanička zver i koja uništava sve. U tom smislu je sport sad postao stravična jedna oblast koja stvara ekocidnu svest kod mladih ljudi. I kod onih koji uništavaju svoje telo da bi postigli veće rezultate i oni koji gledaju to. Jer ti gledaš robotizovane nakaze u suštini koje se samo pojavljaju u obliku ljudi. A to više nisu ljudi. I sad kad se stvara ta glorifikacija, to je u stvari glorifikacija duha koji uništava svet. Zato je stadion u stvari mesto gde se prave ti spektakli koji su u stvari reklama, spektakularna reklama, reklamni spot kapitalizma. To je zapravo sportski spektakl. I zbog toga se svi drže tog sporta ko manijaci. I ne samo to. Sport je od vajkada, se zna još od Hitlerovih igara. On je usisavanje ogromne psihološke i pobunjeničke energije koja bi išla u politiku. Pa Mila, to je od kad je stvoren stadion u Engleskoj. Nije Hitler bio tu prvi koji je krenuo sa tim. On je samo sledio to što su radili Kingsley, Morris i mnogi drugi koji su, kad se radnici izborili za osmočasovno radno vreme, oni su počeli da stvaraju stadione, da bi se ta energija menjalačka i oni su govorili o kolonizaciji dokolice radnih ljudi. I zato je Coubertin posle Menhenske ruske revolucije rekao da je sport najjeftinije duhovna hrana za radne mase koje ih drži pod kontrolom. Naravno, e, to je Coubertinu obezbedilo... Na svetskom prostoru mu je obezbedilo da bude najvažnija mitološka ličnost 20. veka. Znači, ta maksima da je sport najjeftinija duhovna hrana koju drži radnike u pokornosti. A mnogo kasnije, 68. u Francuskoj, Guy Debord, za vreme revolucije, sećaš se toga, Guy Debord je tada rekao, isto to je zabava televizijska, zabava isto takvo usisavanje energije, da bi se prirodna psihološka snaga pobunjenika, kritičnog čoveka, rastopila, uništila i posle toga imaš zombije koji žele da spavaju, ni do čega im nije. Mila, ima još jedna važna stvar, samo da ti kažem ovo. Znači, u sportu se ne samo da se stvara ideološka sfera kapitalizma, već se reprodukuje način života. Tu je Jean-Marie Brome i mnogi drugi koji su kritični, oni su tu bili po meni, ostali su na jednom nivou, poredeći sport i religiju. Znači, ne radi se ovdje o proizvođenju svesti samo kod takve, nego se radi o proizvođenju kapitalističnih odnosa u čistom smislu. To znači, u sportu imaš pravo da ubiješ. Imaš pravo nasilja, teške telesne povrede, imaš pravo da uništavaš decu. To je eliminacija. Znači, sve ono što je zakonski zabranjeno u takozvanom civilizovanom svetu pojavljuje se u čistom smislu, dakle, duh kapitalizma na sportskom terenu pojavljuje se bez bilo kakvih ograda. I to je Coubertin tražio. On je govorio o tome da olimpijske igre treba da budu kao neki zov divljine koji ne sme da bude ograničen sitničavim pravilom. I kao što je Hitler govorio o tome da iz pogleda njegovih arijevaca treba izbija pogled veličanstvene zveri. E, to je upravo Coubertin forsirao bio. Znači, da se probudi zverinja priroda čoveka, jer čovjek čoveku ne treba da bude prijatelj, odnosno kako je on govorio, čovjek čoveku ne treba da bude anđeo i niti može da bude, već se radi o tome da bude protivnik. Znači, stvaranje protivnika. Čovjek je čovjek vuk, taj Hobsov princip,
i belum omnium contra nobis, borba svih protiv svih. Znači, radi se o tome da je sport postao najvažnije sredstvo za uništavanje humanističkog nasljeđa francuske građanske revolucije, Rousseauovog principa homo homini homo, zatim filantropskog pokreta koji se razvija od 1812. na Hazelheide u Berlinu sa Gutsmutom, Janom, Pestalocem i tako dalje, i igračkim pokretom koji se na tome razvio. Del Sarpe, Rudolf Laban i tako da Elizabeta Duncan i njena sestra. Prestoje da bude zajedništvo. Zatim uništavanje nacionalnih kultura, Mila. Prvo nije bilo zajedništvo. Nema ovdje, recimo, uništavanje hajdučkog višeboja, uništavanje igre kod takve, kolo, koje je najviši oblik igre koje je stvoreno u istoriji, to je kolo. Erotska zajednica, kulturno nasljeđe, način na koji su ti mladi ljudi obučeni i tako dalje. Znači, sve to izredno kulturnog, i to je Vasa Pelagić forsirao. Nije slučajno što danas niko ne pominje Vasa Pelagića i njegove gimnastičke zadruge. Ležao je na psihijatriji. Pa zašto je bio socijalista i što se je digao protiv crkve bio? O tome se radi. Kaže mi ovako sada, da, psihologija eliminacije, to je suština. Sad imamo u stvari destruktivno čoveka. Znaš šta, kod Froma, From izvanredno opisuje takozvani analni karakter sebičnog čoveka i to nije prevaziđeno. Taj analni karakter škrtice, sadiste, surovog je jako dobro opisao. Znam, ali to je sve, Mila, prevaziđeno. Danas čovek potrošač, on je obraćan sa tom vrstom, odnosno sa tim modelom čoveka koji se razvijao iz protestantske etike i tako dalje. Danas čovek koji je škrtica i tako, on je u stvari najveći neprijatelj kapitalizma. Danas je čovek potrošač, čovek koji uništava, koji je kanta za đubre u kojoj nestaju surogati kapitalističke civilizacije. To je ideal čovek. Kada si ti, Duci, shvatio da si ti izbačen iz tog sistema ili si sam sebe izbacio? Ja sam bio izbačen kao čovjek zato što sam imao ljudskost koje nije htjelo da trpi više taj mehanizam ponižavanja, da tako kažem. E, to je kad smo bili na olimpijskim igrama i kada su, kad su se mi digli bili. Kad su pronašli ono za doping, jel kad tako? Su, kad su Portorikanci uhvatili. Znači, radilo se o tome da čovjek ima crvenu granicu. Ja sam jednostavno, mi smo svi zajedno reagovali bili. I kad su oni počeli nas da ucenju, onda se iz naše rukovodstva. I u meni se digo ta plima ljudskog, da tako kažem. Rekao sam, neću bre da dozvolim da me neko tretira kao stoku, čoveč. A da ne govorim Trajkova smrt 70. godine i tako dalje. Hoću da kažem, svako u sebi ima tu liniju, znate. Svako, u tome jeste kvalitet čoveka. Niko ne može da dozvoli, niti će dozvoliti beskreno da će da ga maltretiraju i tako da. Svako ima neku svoju granicu. Kaže mi, kakav je tvoj unutrašnji svet? Jesi li ti u svem tom doživljavanju imao neke snove koji su te na to upozoravali? Imaš li taj svet podsvesnog, nesvesnog? Imaš li kontakt sa tim? Sanjaš li? Imaš li taj simptomatski neki san koji te upozori, izađe odavde, uradi ovo, makni se? Tvoj životni put je išao jednim tokom i onda si napravio nagli zaokret. Nemam ja to. Ja mislim da se preteruje uopšte s tom Freudovom teorijom snova i tako dalje. Nije to Freudova teorija? Dobro, ne znam čija. U svakom slučaju, ja sam... Jer pamtiš snove svoje? Pamtio sam neke snove i ostali sam u sećanju, ali oni su vezane za odnose sa roditeljima, neke stvari koje sam doživljavao u životu i tako dalje. Iz te moje intime neke i drugo što ja jako intenzivno sanjam. Sad kad bi trebalo da ti ispričam neki san, mogu da ti ispričam neki, evo recimo to, da sam sanjao recimo te majke koje plaču u nariču na grobu u Kraljevu, gde su streljali Nemci, te ljudi, i par puta mi se taj san pojavljivo vezan za neke događaje i kad sam bio u Nemačku inače i šta znam. A zašto su te to pitali? To je potpuno normalno. To sam te, pa jeste u redu, normalno ti ne... Ja sam imao grižu savjesti što sam otišao u Nemačku. Ja sam jednostavno otišao u zemlju, odakle potiču oni koji su nam ubijali ljude, masovno su nas klali i streljali i tako dalje. I prosto to je bilan sticajem okolnosti. Sam radio na doktorskoj tezi suština prava i bez nemačkog jezika čovjek ne može da radi na tome ozbiljno. Ne može ni filozofiju. I ja sam jednostavno otišao, prosto morao sam, nisam morao, ali mislio sam da je to dobro. Igrao sam košarku da i mogu sebi da izdržavam. Ja nisam mogao da dobijem stipendiju ni od kuga. Bio sam stalno moralno-politički nepodoban i to je bio moj način da preživim. To što ti ne pamtiš nove, pamte oni tebe. Šta čovjeku znači koji ne može ništa da promeni, Mila, da vidi trku? Zašto ne može da promeniš? Pa ne može zato što mora da se organizuje. Kapitalizam stvara usamljene ljude. To je što je najveći problem. I ti se razgovaraš sa čovjekom koji živi sam. Isto ja živim sa svojim psetom. Kad gleda čovjek sa te strane, rekao je, pa čekaj, šta može usamljen čovjek da uradi? Pa da se udružite. Može samo da pričaš neke bajke u nekim raj ili ne znaš šta drugo. Znači neke preokupacije koje su potpuno sve... Stani, ali ti imaš silne prijatelje po svetu. Znači nije tačno da ne mogu ljudi da se udruže. To su izuzetno kritični ljudi. Ma mogu, pa ja se udružem. Ja sad govorim o tom čovjeku sa ljudima koji sam srećem. Sa ljudima koji sam srećen, od njima govorim, koji su jednostavno bačeni
pred televiziju. Znači, ne što on želi da gleda neke idiotske serije i to, nego što on jednostavno nema svoj lični život i onda u tom podmeštenom virtualnom svetu koju mu daju, on traži kompenzaciju za ono što nema u svakodnevnom životu. To je najprljaviji mehanizam u kapitalizmu koji funkcioniše. Ali to je čisto psihološki. Vidiš koliko je bitna ta psihologija. I onda on se okreće prema tome. I kad ja njemu kažem, i kad idemo na tu suštinu, onda ga to obavezuje. On nije u stanju ništa da uradi. Jer nema s kim da uradi. Nema, on tako to vidi. Ne samo to. Ima mladih ljudi koji će da stane. Taj sistem je radio na razjedinjavanju ljudi i na atomizaciji. Znači, sve što ti pokušaš da udružiš, da napraviš savez duša, a imaš ga, ti ga imaš u svetu, tebe prevode, znaju te ljudi. Taj savez duša koji ti napraviš, sistem ga ruši stalno i secka ljude na slobodne elektrone, gde niko ni s kim ne može da se udruži. To je suština. Pa to je, ali to jeste Hobsova ideja u početku. To atomizovano beznadje koje stvara kapitalizam, to je najstrašnije. Jer samo društvenost, ja sam taj pojam borbene društvenosti, i to je ono što je rešenje za nas. Znači, samo ta borbena društvenost može da nas izvuče iz ove stravične sve dublje krize i da otvori neke perspektive budućnosti. I to vide evo sad u Španiji, u Nemačkoj, te građanske inicijative. Znači, samo borbena društvenost, okretanje ka drugim ljudima, ne neki snovi o nekim drugim svetovima, ne neki mitološki romantizam koji nas vodi u neku prošlost i tako dalje. Samo okretanje drugim ljudima i borba sa drugim ljudima. To je ono što nam daje šansu ne samo da postanemo ponovo ljudi, nego nam daje šansu da preživimo. Jer je borba za slobodu postala borba za opstanak. Nema, znaš šta, prošlost, budućnosti nema bez sećanja o prošlosti. Sam si rekao da ti je ta scena iz detinjstva bila bitna. Ali ono što je jako važno, to je da ti ne možeš da budeš ličnost uopšte ako nemaš kolektiv oko sebe. Nema, uopšte u psihološkom smislu reči ne postoji ličnost bez drugih ljudi. Ta atomizacija koja pravi od ljudi onako jednu prašinu, pravi prašinu od ljudi, ona je dosta podmakla, tu si ti u pravu. Međutim, mi pravimo mreže, mi pravimo duhovne mreže, mi se povezujemo, Nikola Tesla je o tome radio. Znači, ti imaš savez duša u svetu, imaš ljude koji te vole, koji te štampaju, koji te poznaju. Nisi ni malo usamljen. Kako izgleda jedan tvoj običan dan? Pa, kako izgleda? Ustanem ujutru oko 7:30 i onda popijem taj lek za srce i posle radim te vežbe. Izvedem moju galu, moju kuću u šetnju dužu jednu i posle doručkujem, jedem neko voće, onda sedem da radim, pravim sebi neki ručak, posle odmorim malo, pa onda ponovno sedim da radim. Jako monoton život. Ja imam toliko monoton život. Tako je Kant živeo isto. Pa ne, hoću da kažem, prosto sve je usmereno na to da, pošto sam sve bolesniji, da dobijem neko vreme da mogu da još nešto učinim. Eto, onda imam dosta e-mailova, dobijem iz celog sveta, onda uveče sedne čovjek da odgovara, ponekad me to odvuče do kasno, što je loše, jer zbog srca i ti aritmija je strašna što imam, ne bi trebalo poslije 11 sati, tačno znam, čim pređem 11, ako nisam legao, znam da će oko 1-2 sata počne da me muči ta aritmija i nikad ne znam kakav će ishod da bude. Znači, tako čovjek stalno leže sa tim opterećenjem da možda neće ni da ustane. Ali kad čovjek dođe ove godine, mora s tim da računa. Kaži mi, Duci, šta je tvoja vodilja u životu? Šta je tvoj taj neki kredo, tvoje vjeruju? Šta tebe u stvari gura? Koja je tvoja neka, ajde, glavna? Pa to što ti govoriš, ljudi, znači stalno da se setiš, evo, unučića, dece svoje, prijatelja, uopšte tih ljudi koji se bore za slobodu, uopšte čovečanstva, ja čovečanstvo doživljavam jako... E, viš zašto je važna prošlost? Ti si karika u tom lancu. Ne, istorija, ne prošlost, istorija, Mila, velika razlika između prošlosti i istorije. Znači, ja govorim o istoriji. Znači, ovdje se radi o tome da... Karika si u tom lancu. Radi se o tome da čovjek, doživljavajući neposredno ljude oko sebe, doživljava i čovečanstvo, doživljava, znači, taj istorijski moment, svoj narod i tako dalje, tako dalje. I ja prosto ne mogu da se sa tim, da me to ostaje na miru, pomislio sama da će čovečanstvo da nestane za 30, 40 ili 50 godina. E ti misliš da će nestati? Da, to je realna mogućnost. Znači, to je nešto što sledi kad se vidi koja je to biološka propast i kako se uništava životna sredina. Znači, vreme se više ne meri unazad. Vreme se meri unapred, nego unazad. Od ekološkog graničnika, posle kojeg, kad se pređe taj ekološki graničnik, potpuno postaje besmislena bila koja aktivnost ljudi. I onda će doći do jednog fašizma za koji je Hitlerov bio igra za malu decu. Sa ovim novim tehničkim sredstvima i ovo što Amerikanci pogotovo rade sa tim sistemima ispiranja mozga ili ne znam šta sve, stvaranje tog takozvanog novog čovečanstva, Hawking i takvi tipovi, ti manjaci u stvari.
koji imaju neverovatna sredstva da ljude pretvore ne u amebe, nego da ih pretvore bukvalno u robote, u kiborge. I sama ta pomisla, i kad gledam te hollywoodske filmove, ko što je Osmi putnik, te androidi, ne znam što je, mene uhvati, užas me uhvati. Uhvati me užas, jer ja u stvari poštujem čoveka, njegovo poetičko biće, njegovu pravu, onu ličnost koja je u tim teškim vremenima dolazila do izraza i s tim što sad to kaže, nije samo usmjereno ka slobodi, nego pre svega ka opstanku. Zbog toga se ova moja kritika kapitalizma ne nalazi u esencijalnom humanizmu, nego se nalazi u egzistencijalnom humanizmu. Znači, to je jedan potpuno novi, to je jedan iskorak, nešto da ja to izmišljam, nego što to kapitalizam nameće. I kapitalizam negaciju pretvara afirmaciju. A naravno, pa Che Guevara je na svim majicama i gaćama. Od uništavanja sveta kapitalizam stvara izvore profita. To je najstravičnija osobina kapitalizma. Nijedan sistem nije u sebi nosio tu monstruoznu snagu, da tako kažem, da od uništavanja sveta stvari izvore profita. A to je čista psihologija. Pazi, ti uzmeš idole i od njih napraviš, zalepiš ih na gaće i na čarape i prodaješ. Che Guevara je na svim gaćama i na svim majicama i te kako se okreće kapital. Odavno su ga upotrebili, zloupotrebili, kao i razne druge likove. Ja se s tobom potpuno slažem u priči o ekocidu. Ekološka katastrofa je jeziva. Ali se ne slažem u tome da ta ljudska duboka nesvesna potka i poetičnost i snaga romantičnosti i vere u čovjeku može da nestane. I ne slažem se da to može tako brzo da ode kroz ta programiranja polurobota robota i ljudi koji više nisu humani. Mila, samo ti kažem nešto. Mislim danas da je, gleda, da je... recimo, evo samo da ti navedem primjer, ti se baviš psihologijom. Čitao sam statistiku, u Americi preko 80% ljudi u seksualnim odnosima zamišljuju scene nasilja i destrukcije ili primenjuju nasilje i destrukciju. Da, da, da. To je tačno. Ne, samo ti kažem, dakle, kako kapitalizam stvara jedan patološki čoveka. Čisto nasilje, pa da. I da je u današnjem društvu je uništenje postala potreba ljudska. Pazi, to je ono što je stravično. Znači, nije čovek zadat, on ima tu mogućnost. Ja verujem, znači, to je sad pitanje tajminga, pitanje vremena. Da li će kapitalizam uništiti, ali kad pogleda čovjek tog Busha, ne znam, Albrightovu i te ubice, pa pogledajte samo taj njihov pogled čovjek. Kad Albrightova kaže da će Srbi sa svojom krvlju da farbaju uskršnja jaja. Pa kakvi su to ljudi? Pa to nije više čovjek, čovječ. To su potpuni monstri. Pa to su nacisti stvarali od detinjstva, Mila. Oni su stvarali da je najviši vrednostni izazov ubiti takozvane pripadnike niže rase. Taj sistem stvara takve karaktere. Tu si potpuno upravo. Ja se plašim tog destruktivnog karaktera. Vidi, kad sam ja rekla malo čas... Čovjek ima potrebu da uništava. Duci, kad sam ja malo čas govorila o analnom karakteru, to je upravo to. A ti si citirao Froma, Adorna. Svi oni, upravo oni, opisuju izvanredno analni karakter. To nije tu Freud bitan. Analni karakter, to je sadista, to je čovjek gore-dole. Znači, prema onima dole sam surov, prema onima gore sam ponizan. I postoji samo ta linija. Prema tome, taj model jeste prenet i na odnos muškarca i žene, i na odnos dece i učitelja, i na filmove, na sve. Otvori telepatije, evo, kažeš da pogledaš po neki filmu i u svakom američkom filmu u prvih 3 minuta imaš 5 njih koji krvare mrtvi. Evo tako, i onda se viljaju kolima i tako dalje. Tu više nema ničeg humanog, to je potpuno tačno. Ali ono što se meni, ono s čim se ja ne slažem, to je, ili možda i ti tako dubinski misliš, ja verujem da taj nagon života ipak je toliko jak u čovjeku da on smrt pobeđuje. Pa nije dovoljno čovjek dobije posao i da ima veće plate i tako dalje, ako je to uništavanje prirode i života čoveče. Pa znači, treba stvoriti jedan potpuno novi mehanizam. A pogledaj u Srbiji kako je. Ma mi smo potpuno od 5. oktobra postali gurnuti van istorije, tako da ovdje samo pojedinci mogu nešto da rade i da se stvara taj princip svetionika. Znači, ja sam ponovo za tu prometejsku misu na ovom prostoru, ponovo sam za tu misu da bi se čovjek suprotstavio i da bi pokušao da to naše istorijsko nasljeđe koje je slobodarsko i egzistencijalno da priključi u te trendove koji danas postoji u Evropi. Oni postoje u Rusiji, ali su potisnuti zato što Rusija razvija kapitalističko društvo, a zapadni kapitalizam propada.
Prema tome, prave egzistencijalna pitanja se ne otvaraju u Rusiji, nego se otvaraju na zapadu. Kod pobunjenih zapadnjaka. Na zapadu se otvaraju. I ekološki, i mnogi drugi. Prema tome, ja jesam za to da mi egzistencijalno budemo vezani za Rusiju. Znaš što su prošli 50 godina... Ali mi mora dođemo u kontakt sa ljudima koji razvijaju tu kritičku misl, to nas direktno pogađa. Jer oni su već zasićeni. Ekološki kako god. Znači, mi mora da budemo otvoreni prema svima. Pobunjeni zapadnjaci jesu ogromna vrednost, jer oni su sve to prošli, odživeli, videli, samleli i sad bi nama da kažu čuvajte se toga. A mi, pošto kasnimo 50 godina, mi sad srljamo u to iz čega oni beže. Tu si u pravu. To sam ja isto videla i ja sam našla te prave duhove, fantastične duhove u svim zemljama svijeta koji bi da se spasu. Oni beže iz toga u što Srbija juri. Ali to je sad priča. Kaži mi posebna, kaži mi ovako... Kaže da su ti pretili smrću. Bojiš li se ti smrti? Smrt je tehničko pitanje. Smrt je tehničko pitanje. Dobro, to je igra reči. Ali ova... Radi se o... Ljudi se plaše nestanka. Znači, strah od nestanka. Inače, da je u pitanju strah od smrti, kaže, niti bi bili ljudi koji su herojske ličnosti, koji se bore i to je uvek bilo, ne samo u ratu, nego i u miru, a da ne govorimo samo o ubistvu i tako dalje. Znači, ako bi to bilo osnovna stvar, pa ljudi, ko bi izvršio samoubistvo kad bi se ljudi plašili smrti? Ali ljudi, 99% onih koji izvrši samoubistvo, oni to rade da bi ostali. To je neka vrsta kazne sredini i tako da. To i moje razmišljenje bilo kad sam svoje vremeno ko mlad čovjek razmišljao tamo. To su stihovi Žarajića. Ne. Tako da je, recimo, Gavrilo Princip i ostalo. Pa to su ljudi, njima je bilo jasno da će biti ubijeni čovječ. To je Gavrilo na zidovima tamo. I ko ide da se bori za slobodu ako ne zna da može da pogine? Kako idu se? Ko želi da živi nek mre, a ko hoće da mre neka živi? Tako da je taj princip, smrt kao tako, ona je... U stvari, ona je deo života, Mila. Ona je deo života. To mi znamo u psihologiji. I smrt je dobrodošla u stvari. Jer bez smrti je život je besmislen. Večni život, to je najgore prokletstvo. Ta hrišćanska priča o večnom životu, pa to je najgore što čovjeku može da se desi kad bi to stvarno moglo da se desi. Kako možeš da znaš da je to prokletstvo? Nemamo to. Pa znam, Mila, ali možda maštamo o tome. Mi možda maštamo. Ja možda sad da ti kažem da sam se razgovarao sa Marsovcima pre nego što sam ušao u studio. I ti kad bi ti to rekao, ti bi se nasmijao i rekli pa dobro, aj to je neki glupi štos. Ali kad bi ja počeo da te ubeđujem da ću ja da odem kod Marsovaca i da živim sa njim i tako dalje, ti bi rekla da sam ja poludo. Ne, ja bi rekla da si ti jako... I za mene sad pričam o tome da ću ja živjeti u nekom drugom svetu večnom. Kojem bre drugom svetu, čoveč? Gde postoji taj drugi svet? Ali postoji tu, imaš paralelne svetove tu. Ne, ali to je strašna priča, Mila, u kontekstu kapitalističkog uništavanja sveta, odnosno života. Da ja sad maštam i ti tipovi koji pričaju da smo mi samo tu na planeti kao neki prolazni tipovi, a živet ćemo u nekom drugom svetu. U kojem bre drugom svetu? Po ovoj jedini svet i mi možda živimo. I bez sećanja ljudi koje mi volimo, poštimo i tako dalje. Mi nećemo više ni postojati. U ovom telu živiš samo ovde. Ne u ovom telu. U kom to drugom telu možda živiš? Kakva druga tela? A otko znaš? Pa to su samo... Ja kažem da je to proizvod mašte, Mila. Pa jeste, ali mašta je... Pa ali mašta je strašno važna. Pa nego šta, ali postoji iluzija, razumeš? To je mašta koja stvara iluzije. Ja želim da mi razvijemo humanističku egzistenciju maštu. A to nije u protivrečnosti. Znači, nije jeste ako je apokaliptična priroda. Ako ti daješ nekome substituciju za ovaj život na drugom nekom delu, pa ti ga pozivaš u stvari da digne ruke od svega. Mi smo nebeski narod, pa mi treba da se borimo za život, a ne da potrkavamo, razumeš, pa ćemo da idemo negde nebeski narod. Kakav bre nebeski narod? Dobro, to ima drugo značenje. Ima još kako značenje koje možete se tumači u najkatastrofičnijem smislu. A ko tebe sprečava da se boriš u malom svetu? Pa ne, ja hoću samo da kažem, ako mladim ljudima od malena utuvljujemo tu apokaliptičku svest u glavu, onda on, zašto bi se borio za ovaj život ako je on prolazan čoveč i ako ništa ne znači? Ako pravi život počinje negde na nebu. Pazi, svaki... Što bi se ja borio onda za ovaj život? Svaki normalan čovek mora u sukobu sa stvarnošću da se bori. Pre svega ti gledaš smrt svaki dan. Nije to stvar priče. Svaki dan te neko povredi, uvredi, slaže, napravi ovo, napravi ovo. To su sve emanacije smrti. Mi smo stalno u toj borbi. Mila, iluzije koje čoveka sprečavaju da se orijentiše na to da spreči uništenje života na planeti. Ovo je jedina naša zemlja, jedina naša planeta, jedini život koji postoji. To je život na našoj planeti. Ostavi ti fizičare i pesnike i maštare, neka oni pričaju o drugim svetovima. A u ovom svetu u kome se boriš, ja sam uvek govorila, korekcija ne vredi, mora izmena kompletna sistema. To je to. Znači, mora, stvarno se menja sistem. Duci,
To da li se čovjek boji smrti ili je tužan ili tako, to je sve igra reči, to znamo još od egzistencijalista i u filozofiji, da li ti kažeš da se bojiš ili si u stvari melaholik ili si tužan ili tako. To nije bitno. Razumeo si da govorimo o nestanku, ja sam o nestanku zapravo i govorila, ali kaži mi ovako, kakva je tvoja, kako bi ti sebe opisao, kakva je tvoja struktura, kakav si ti čovjek, jesi li ti melaholik? Jesi li sangvinik? Šta si ti u stvari? Pa eto, ta melaholičnost postoji, ta depresivnost i tako dalje, sve to. Koja je obrađena u borbenost? Unelo i, mislim, jednostavno, sve to čovjeka pojede. Znači, ja sam rekao toj zveri koja se nalazi u meni, kao i manje više u svima nama, i ako čovjek nema taj aktivistički život, ona će ga proždrati. Jednostavno, ili ćeš da skočiš kroz prozor, ili ćeš da napraviš neku glupost, ili ćeš nekog ubiti. I ne znam šta drugo. Ako hoćeš nekog da ubiješ, idi u američki... No ne, nego kažem jednostavno da ne... To u ovakvom vremenu kad mnogi nemaju posla, kad je perspektiva katastrofalna, kad ljudi su usamljeni, i onda pukneš u nevjerovatnim oblicima. Eto, to je u stvari ono što se dešava kad čovjek gleda, uđeš u školu, ko što je u Americi, masa, uzme mitraljez, pobije decu. I sad kažeš, kakve veze to ima, zašto tu neku decu da ubije? Ne, pazi, pa to je učenje po modelu. Oni gledaju filmove pune krvi. U 5 minuta američkog filma ima više krvi nego kad čovjek pogine. I čovjek sam dolazi u ta patološka stanja. To je neminovno ako izgubi taj radni alat, taj aktivizam i kontakte sa ljudima kojima to znači. To hoću da kažem. A ti ga pišući... Znači, to smislu, ta društvenost, ona je jedini lek u stvari, jedini pravi lek čoveku. U odnosu prema svemu što se dešava u njemu. Jedini lek je da sa tim svojim komšijem, sa tim ljudima, sa tom decom, gdje živiš, sa mladim ljudima, da sa njima budeš, šta god da se dešava, ali da sačuvaš tu društvenost, jer to je jedini eliksir. To je jedini eliksir koji te ponovo vraća u život. I bez razmene. Ako toga nema, onda je gotova priča. Možda stvaraš, možda radiš šta hoćeš, završiš kod Nikola Tesla, jurićeš neke golube ili ne znam šta drugo i tako dalje. Padaćeš u neke mistična stanja ko što je on radio, razgovarat ćeš sa vanzemaljcima. Čekaj, a njegov golub je kao tvoj pas. Pa ne, jeste, ali on je imao samo to goluba. Ja imam 3 dece i 4 unučadi za sada. Tako da, čak i da to ne imao bi prijatelj. Ali to je, znači, ja ne padam u ta mistična stanja ko što je on radio. Koliko si ti knjiga napisao do danas? 10. Eto vidiš, znači ti imaš i tekako svetla u sebi, to izlazi stalno iz tebe, je sviraš ponekad. A ja upravo to govorim, znači taj prometejski, a to je danas princip svetionika. Znači ja se držim tog principa svetionika i koliko može čovjek da se angažuje, znači ako nije u tom nekom partijskom smislu angažovan ili šta ja znam, ali važno je da zrači po principu što je tama gušće u stvari, ta svetlost ima veći značaj, odnosno da i najslabija svetlost možda probije najgušću tamu. Eto, to je jedan princip i tu, u tom smislu hrišćanstva, pošto sam ja često odlazio u manastir u Žiču i oduševljavalo me ta svetlo sveće. Mala sveća koja osvetljava taj prostor u jednom mističnom smislu. Ja sam imao prema mistici od detinjstva neku sklonost i asketizmu i to mi je ostalo. U toj knjizi sam isto o posljednje revolucije napisao. Znači, to je jedan slobodarski princip, nevjerojatno značajan, da i najmanja svetlost te sveće možda osvetli najguru tamu stvari. E to je taj prometejski princip. Znači princip prosvetljenja, ne osvetljenja, nego prosvetljenja. Ali on mora da ima slobodarsku i mora da ima vizionarski karakter, a ne neki transcendentalni koji je iluzorno. Sad stani, pošto si sad to i kazao, ajde reci mi, pošto si sad to i kazao, u što ti veruješ, ajde da kažem. Neću te pitati jesi li religiozan, pošto si to već rekao. A nisam religiozan. Ali pitan te u što veruješ. Ja sam ateist. Kako bi ti svoju veru... Pa vera je... Kako bi je definiš? Mila, vrlo jednostavno, veruješ u čoveka u smislu njegovih istinskih osobina. Znači, u njega veruješ, jer to je taj antropološki moment, da tako kažem. On je sad postao osnovni egzistencijalni princip. Smrt čoveka kao čoveka da te boli, da je to nešto što te... Ko što čovjek treba da rađa decu, ne da bi ispunjavao neke nacionalne kriterijume i da bude neka krmača u savremenom svetu. Nego zato što ima potrebu za detetom kao čovjek, znači potrebu za detetom kao ljudskim bićem. To treba čoveka da motiviše da rađa deca. A ne da bude nacionalni inkubator. E, to hoću da kažem. To je isto kad je u pitanju smrt čovečanstva. Ako ti ne voliš druge ljude, ako nemaš potrebu, ako taj komšija tebi ne znači, ta deca koja trče, pa kako ti možeš da voliš čovečanstvo? Ono je za tebe čista abstrakcija. U tom smislu, znači, je meni blizak čovek. I kad kažem da verujem u čoveka,
Znači, verujemo u čoveka zato što on ima ljudsko u sebi. Kad ljudi ne bi imali to ljudsko, ja ne bi jednostavno verao u njih. Verovatno bi se ubio i ne znam šta bi uradio. Pobegao bi neku šumu. Da je svom šumu ne bežeš od sebe, ali važno je da se nisi ubio. Znači samo nešto pronađeš. Mislim, uvijek se desi nešto u toku čista dana što te, čista što te, ovaj, što te ponovo vrati sebi. Mislim, vidiš neki pogled, vidiš te mlade ljude tamo, ljube se, igraju se, šta ja znam. Mislim, i onda kaži imaš mi gomilo loših stvari, ali eto, meni je inspiracija to kad vidim nešto dobro. Ja ne volim da ni da čujem loše, niti da vidim loše. Ja želim da imam potrebu da vidim dobro, jer mi je to motiviše da se borim. To da li sviraš još uvek, to sam te pitala? Ma ne mogu, jagodice su mi propale, ovaj, to, ne mogu sad ni F, kad hoću F, sviram fis i tako dalje. Mislim, prosto fizički ne mogu da sviram na violini više, zato što je to, ovaj, ne mogu da uhvatim tonove. Violina je nevjerovatno precizan instrument. Mislim, ako ne možeš, pogledaj kolike su mi jagodice. Znači si imao apsolutan sluh? Pa imam, ja imam sluh. Majka mi je isto bila, mislim, imali, od malena smo negovali to bili, to se razvijalo. I ovaj, ja tačno znam u glavi šta bi sve želeo da odsviram, ali danas kad onda sviram i Brahmsa i Hačaturjana ili nešto, pa to je škripanje, čoveče. Mislim, i ono me to nervira, jer znam da moram sad mesecima, onda mi jagodice iskrvare odmah, pošto nije ta koža više onaj, pojediti. I to sam radio nekoliko puta bio i drugo, ne mogu da stojim više. Ja ne mogu da sviram stojeći, a moram da stojim. A pošto imam problema sa leđima, jednostavno, posle pola sata osjećam se loše. Duci, rekao si da se baviš i slikanjem, crtanjem. Ne, sin moj stari slik. A reci mi, jesi li pisao poeziju nekada? Nisam poeziju, pisao samo ove eseje što sam, i to sam, kažem, prestao bio, ovaj, i to je interesantno. Ja sam prvo koje je to čitao bio Dobrica Ćosić bio. I ja sam preko Mihajla Markovića se upoznao kad je Dobrica bio kod njega i tako, i on se zainteresuo bio šta ja radim, šta pišem i to. Ja sam mu dao te eseje da pročita i on mi je rekao da ja to, kaže, nemoj da objaviš to za sljedećih 30 godina. A to je bilo 70. godina, 75. 60. to. A u stvari te da mi kaže, nemoj nikad to da objaviš. Da. Zato što je, ja to nisam radio, nisam i pre par godina, prosto eto, htio sam da kažem, kao neki deo koji je sakriven od javnosti. I onda sam rekao sebi, pa eto, nek bude i to, oni koji su mi prijatelji, oni će to da proguraju, pošto je to, to su teški eseji, to je jedna borba unutrašnja bila, onda ja sam već bio tada razočaran sa tim idealima, ovaj, sa uništavanjem tih ideala socijalizma i opštenog humanog društva. Već je 70. godina počeo sve da puca, pogotovo posle mas poka i tako dalje. I ovaj, ja sam to preneo bio, to razočarenje, u stvari izbija iz tih eseja, ovaj, to teško razočarenje sa tim kako se stvari razvije. Kaži mi, kako bi ti opisao sebe u neke tri reči, recimo? Pa nemoj da pričaš dok ne znaš. Reći ti kako mi je, skoro mi je jedan napisao, kaže, vi ste matore budala. Evo, rekao mi da sam matore budala. Meni to nekako odgovara, pošto sam uvijek matorce, ovaj, to kaže neko matore budala. Znači, imaš neki svoj svet, znači, mator si već i to, ali ovaj, živiš neki svoj duhovni svet. To ono, budala si neka. Ja sam tako to zamišljio od Melena, kaže, matore budala. Eto, ja bi sad rekao za sebe kao taj neki tip nama, što mi je napisao, nije on jedini koji mi piše da sam matura budala i ovaj, da treba da budem, da idem u starački dom. Nema šta mi ne pišu, dobro, ti što im prećem ubiti, to je posebna priča. Te naravno, tri reči koje su ti uputili, zašto to usvajaš, ti bi rekao za sebe. Pa ne, ja sam napisao njima, pozdravljam vas maturi, ovaj, matura budala. Matura budala. Da, napisao im, kažem. Eto, vidiš kako si budala. Lepo to prevazišao. A šta bi rekao, ovaj, kao, ali samo u jednoj rečenici, šta bi ti rekao, recimo, mladim tim Srbima, ne tim koji te napadaju, nego onima drugima. Šta bi im ti rekao? Kako da žive? Savet koji je svako dete bi to moglo, ovaj, da treba da se bore. Mislim, i da raši se s tim da mora da se bore. Znači, da nema ništa da će im neko nešto dati. Jer kapitalizam će im samo oduzimati. I to sve više i više. Znači, oduzimat će im prijatelje, roditelje, zemlju, sve će da im oduzme. Jer to oni se dešava. Znači, kapitalizam ti sve oduzima. I ako to njih ne motiviše da se bore, pa onda šta ima neka matora budala u vidu Ducija Simonovića da im priča? Čekaju. Znači, nema čekanja, nego bacite se u akciju, kako bi rekao, ili počnite da plivate. Sartre je govorio, baci se u akciju. Jer čekaju, ljudi čekaju da nešto padne, da dođe, da se sama od sebe promeni, da se promeni vlast, a ne shvataju da je to isti sistem koji moraju sami da izbuše. Upravo tako. Duci, ali da mi obećaš da ćeš slušati do kraja ovo što ti čitam. Ako je nešto što... Ovaj, dobro, ne, slušaj me, ali da čutiš i nemoj ništa da upadaš, a sad ćeš shvatiti zašto sam te pitala... Dobro, Milo, ništa. Sad ćeš shvatiti zašto sam te pitala... Nadam se da to neće ići u javnost. Ono o snu što sam te pitala, shvatit ćeš zašto te... Dobro. Ne, ovo je moj deo. Dobro, slušat ću, pa evo šta ja sad... Duci, ja sam sinoć zatvorila oči
I dok sam ovo pisala, a na tebe sam se skoncentrisala da to odmah izađe iz mene, znaš šta sam videla? Samo sam videla jednu sliku i videla sam sliku, sad ćeš ti reći kakve to ima veze sa mnom, to nije pitanje, ali ja sam videla sliku đaka u Kragujevcu koje Nemci streljaju. A na tvoje sam ime sam pozivala sliku. Ti danas držiš školski čas svih davnih revolucionara streljanih u nizu pred zidom parijskog Perlašeza. Držiš veliki čas pravednika i svetskih slobodara koji se nikada nisu plašili noževa i mitraljeza. Ti držiš stari čas svetaca buntovnih koje je odnela lomača. Svaki taj pobunjeni duh i mrtav sa tobom korača. Po stopama tvojim grčke atlete o lepoti i moći sanjaju. Protiv prodaja tela bednih i nemoćnih za zlatnike što se svetom prljavo valjaju. Drevni si mitski junak kao zvezdani vidovdanski vitezi i putnici, kao junaci koji jezde visinom, a na čelu im do neba plameni kalpaci. Ti držiš kuglom zemaljskom veliki čas streljanih neumrlih đaka, evo tu sliku sam videla, neuplašenih pred smrću u šumaricama pokošenih srpskih dečaka. Ti držiš školski čas snage robova ustalih protiv zlatnog teleta i okova. U borbi duha i tela za kidanje zemaljskih ucena lihvarskih rokova. Jer telo ljudsko nije gladijator arene tržišta. Smrt na kredit, prodaja skupe prevare i kupovina bede. Duša i telo iskonski su boj za čast, dostojanstvo i nepokorni um. Duh i telo pobeda su nad sobom i pobeda samoga sebe. Čestitam ti, jeste ti izredan. Meni čestitam što je tebi. Ne, meni nije trebalo ošto to da... A je, pa nema to trebalo, ja to moram, to je viša sila. Svako dobro, to je jedna simbolična priča, izredan jesi. To je pesma. Želim ti sve najbolje i našem narodu i čovječanu. Živaju Starovci. Ja sam se sinoć skoncentrisala na tvoje ime i samo sam ovako zatvorila oči i za nekih 10 minuta to je iscurilo iz mene, a slika koju sam videla je bila slika đaka u Kragujevcu koji su streljani i ti si bio među njima. Eto, vidiš sad koliko su važni ti snovi i taj san koji si ti sanjao o ženama, o majkama koje plaču zbog đaka streljanih u Kragujevcu. Ti si to meni preneo.